Здраво, брат. Ja, brate. Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Kako ste? Nešto za... Za 9 dnev. Da, da. Kaj da? Debela? Gde si debela? A što stojite? Ja prolazim pored vas, svi stojite. Svi stojite malo. Idem ja da piškem ljudi ovaj. Čekajte me. Preveliki zoom, jebo. Je, pa dobro. Vidi što ću. Mogu ja za to? A mogu ja za to? A mogu. Evo. E, nemoj troši gorivo za medalju. Četvrtak je dobro. Kako stisnem, pređem dve glave, samo ulje se. Hvala bre. Lepo, celu figuru pokušavam da uvatim. Nemoj ti da vataš figuru. Čekaj, ti razmontiram figuru. Koka ti glava, bok te.